Poštovani predsedavajući, ja zaista ne mogu da verujem da ste vi prećutali ovo što smo sada ponovo imali priliku da čujemo, a to je da se na ovako skandalozan način koleginica, narodni poslanik, obraća svojim kolegama u ovom uvaženom domu Narodne skupštine. Ako niste dobro čuli kolegu Vesovića, ja ću još jednom da vam pročitam šta je oligofrenija. Mentalna retardacija, duševna zaostalost, slaboumnost. Dakle, to je koleginica iz Srpske napredne stranke direktno rekla za svoje kolege sa suprotne strane, dakle iz opozicije, a vi niste reagovali i onda pričamo o bilo čemu i o bilo kakvom vređanju i bilo kakvom, da tako kažem, mentalnom ili drugom nasilju u Domu Narodne skupštine i u našem društvu uopšte. Dakle, to je ono, sad je upravo primjer onoga što vam govorim. Nikada se Srpska napredna stranka nije izvinila ni za čupanje grkljana u Subotici, ni za betonske cipele Bogdana Labana, ni za kretene, budale, lopove, izdajnike, jološe, o kojima neprestano govori Aleksandar Vučić. Kada će Srpska napredna stranka da prestane da vređa svoje političke protivnike i opoziciju? Da li je moguće da vi dozvoljavate da neko nas iz opozicije naziva mentalno retardiranima? Molim vas, pa da li je iko ikada nazvao svoje kolege u Narodnoj skupštini Republike Srbije mentalno retardiranima? Pa šta još da mi doživimo od vladajuće većine koja ima ovde apsolutnu većinu, koja može da nam radi šta hoće, koja nas izbacuje sa sednica, koja nam isključuje mikrofone, koja nas kažnjava. Na kraju smo i mentalno retardirani. I vi očekujete posle toga da neko iz opozicije ima poštovanje prema vama. Kako? Kako da vas poštujemo kad se na taj način odnosite prema opoziciji? Vi ste većina, vi imate svu moć u vašim rukama. Vi možete da donesete svaku odluku većinom glasova. Mi vam ne možemo ništa. U tom smislu, ali zašto nas onda vređate? Jel ministarka reagovala? Pa naravno da nije. Uređena je njena koleginica ovde, Marija Njušević, i ona je mentalno retardirana. Ovo nije nasilje nad ženama, gospođo Mihajlović. Sada ćete da ćutite, jer je žena iz Srpskog pokreta Dveri. Ona može da bude maltretirana, ona može da bude vređana, ona može da bude kažnjavana, a ne sme ni jedna žena iz Srpske napredne stranke. E to je ono što je nepravedno, to je ono što je nepošteno, to je ono zbog čega se mi iz Dveri bunimo, to je ono što vam ne dozvoljavamo. Ne dozvoljavamo vam da gazite naše dostojanstvo, da vređate svoje političke protivnike, da na taj način se odnosite prema onome koji ima pravo. Morate to da razumete, mi imamo pravo na slobodu misli, na slobodu govora, na slobodu okupljanja. I ne možete na taj način da nas vređate. Ovo je skandal nad skandalima, ovo je ne za opomenu, ovo je za isključenje sa sednice, ovo je nedostojno ovoga parlamenta, ovo je nedostojno poslaničke funkcije. Ko može iz vlasti sebi da dozvoli da opoziciju nazove mentalno retardiranu? I kuda to vodi? I šta očekujete sa druge strane? Da trpimo takvo ponižavanje, da trpimo da gazite naše dostojanstvo, da nam ne dozvoljavate da možemo da uopšte govorimo i da se čuje drugačije mišljenje. Da više od pola godine nijedan lider opozicije ne može da gostuje ni jednoj političkoj emisiji u ovoj državi. Kako se zove taj sistem? I sve to trpimo. I na kraju nas još nazivate mentalno retardiranima. Pa gde je granica? Gde je kraj? Šta ćemo još da doživimo posle Bogdana Labana i čupanja grkljana i betonskih cipela? I to da smo mentalno retardirani i da smo svi ološi, kreteni, lopovi, tajkuni, izdajnici, kao što nas svaki dan zove Aleksandar Vučić. Jel on predsednik svih građana? Jer on i naš predsednik? Ili on samo predsednik Srpske napredne stranke? Dokad ćete da nas vređate? Dokad ćete da gazite naše dostojanstvo? I kako onda očekujete da ne reagujemo? Kako očekujete da ne zaštitimo naše dostojanstvo? Pa ne damo vam da nas gazite. Nećemo vam to dozvoliti. Dveri se ne plaše Srpske napredne stranke. I to je vaš problem sa Dverima. Nemate nas u aferama, nemate nas u fiokama, ne možete da nas ucenite. Nismo deo nikakve kriminalne priče, a mnogi među vama jesu. I zato možete samo da nas vređate. O meni lično ste rekli sve najgore. I da sam opljačko Hilandar. Vreme. I pitam kako me primaju u tom manastiru Hilandaru ako sam ga opljačkao. I da bijemo žene, i da smo agenti CIA. I nema šta niste rekli. Hvala. Ali to da smo mentalno retardirani, to je zaista vrhunac i bruka i sramota, gospodine predsedavajući. Hvala, kolega Bradoviću. Kao što sam rekao, tražit ću stenobelešku i tražit ću da vidim stvarno kakva je... Šta znači ta reč terminološki... Tako da u svakom slučaju proverit ćemo, niti ja imam nameru, niti bilo ko od predsedavajućih, niti bilo ko iz vladajuće većine da bilo koga ponižava i vređa.
i slažem se sa vama, apsolutno to ne treba dozvoliti, tako da nemojte uopšte da brinete oko toga.